Что это? Кто разбил? Опа. Хвала. Evo. Ha? Adesso. Izašao. Dobro, dobro. Šta je ovo, ljudi? Gledam, ne prepoznajem gdje se nalazim. Šta je? Da, mi se vrati iz CZ-a. Da li mi ovo je ovo? Neca, pa da. Neca brine sve vreme. Jadan on, gdje? Batice! Šta je ovo, batice, sve nešto lijepo sređeno na kičem? Sada ću objasnim, ja ne znam kako oni tijeli živi. Luki. Šta hoće ovo, Jelena, odmah ne derece ću sam došao. Peca. Luki. Peca kako je bilo? Je bilo ekstra, odmora sam. Da li ste hrana? Dobio sam i hrana. Da. I najgore, opet mi spadamo najgori. No da, ne znam šta se priča. Da si pitajni, agresivac, da... Ja nisam pitajni, ja sam agresivac, to je tačno. To da hoće da... Da hoće da se istaknemo tako što ćemo da provociramo ljude. Da istaknemo se što će... Da, ali dobro, nema veze, sve to dobro. Ja sam te... A? Tek ćeš da budeš. Ko tek će da budeš? Sad, kad si došli. A što je, treba da... Vidi mi ruku, ja treba da dozvolim. Sve je to dobro, batice. Ej, da, sve je to dobro, sve je to dobro. Dobro da ga nisi pogodio. Sve je treba... Moramo da pričamo. Sada je treba da dozvolim da ga neko šutira, da mu sve mater ne moraš ti da reaguješ. Jebe mi ja mater, svakom kup sve meni mater, to je korektno. Ja sam tebi rekao da ne moraš da reaguješ na to. Jesi odmorio ili sam spavao? Naspao sam se. Je hladno? Ne, tople. Majke ti, ja sam bila ubeđena da je tamo zima. Da je zima, ko ti to rekao? U, tebi bilo super zatvor. Još mi... Tebi bilo ekstra zatvor. Ha? Ekstra. Šta prljivo, tamo imao neki natpis, sad ću pre možda godinu dana, car piše, ja uzeo neku kredu, tam napisao kar od izgore i ovako napisao da je gej. Ajde, stavi, to je moj obrok, tebrice. Ne, to je moguće. Jer čovjek u hranu nije seo kako treba. Jok, ja, nije moja majka pičku rodila, mislim, neću, ja sam. Mama, znaš šta je problem? Sad će ti kažem. Dobro, ti reću. Papa, obrok. Ja mogu, ja se nadam da će mi oni ovo stalno, da idem ja stalno u zatvor, da se maramo. Kaže, nadam se da još neće, za kraj mi Ivana rekla na intervju, nadam se...